Na sednici predsjedništva Srpske napredne stranke biće protiv raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora u Srbiji, jer vlada radi odlično, smatra gradonačelnik Todorović. Kako je rekao, izbori treba da se održe u Beogradu i u još nekoliko lokalnih samouprava. Ja lično ne vidim razlog za, to je moj lični stav, za raspisivanje i republičkih izbora. Mandat ove vlade je krenuo tokom ovog leta. Vlada radi odlično, zaista i celog leta su bili u sazivu. I ja lično sam skoro celog leta odlazio u samu vladu i svakog dana sam mogao da nađem svakog ministra na svom radnom mestu. Todorović je rekao da je loš rejting SNS-a u Čačku prema poslednjim istraživanjima podstrek da se radi još bolje, ali je i ocenio da konačan sud daju građani na izborima. Smatra da nema razloga za vanredne lokalne izbore jer skupštinska većina funkcioniše normalno, a budžet grada se puni odlično. Mislim da je interesantno istraživanje sa mnogo aspekata, ali kažem, ja se mnogo ne obazirem na to zaista. Mislim da će sugrađani posle prvog mandata, a to je za 2,5 godine, meriti rezultate rada, želje nekih kandidata da se bave politikom ili da se ojačaju sa svojih legitimnih političkih stavova, naravno, i poštovaći uvek volju građana. On je pozdravio najavu političkog angažovanja advokata Ivana Ćelovića, navodeći da je dobro da u politici imamo što više mladih i obrazovanih ljudi. Todorović je ponovio da je Milica Dačić njegov izbor za mesto zamenika gradonačelnika, da se nije pokajao, kao i da se pita i konsultuje za sva postavljenja u gradu. Iako je pred predsjedničke izbore najavio tokom leta potpisivanje predugovora i dolazak prvog stranog investitora u Čačak, Todorović je rekao da infrastrukturno opremanje industrijske zone na mestu nekadašnjeg hipodroma ide nešto sporije nego što je očekivao, ali da se sljedeće godine može očekivati dolazak prvih investitora. Imamo zaista dosta zainteresovanih, puno radimo na tome, zajedno sa Razvojnom agencijom Srbije, sa Vladom Republike Srbije, imamo nekoliko ozbiljnih investitora koji su zainteresovani, radimo na tome i ja sam ubeđen da ćemo već u toku sljedećeg godina imati nekoliko velikih fabrike i da ćemo zaposliti dosta naših sugrađana. Ubeđen sam u to i verujte mi da sam svakog dana sve veći optimista. Kada je u pitanju putna infrastruktura, tokom sljedeće godine uz podršku države radit će se ulica Veselina Milekića, a uz pomoć Evropske banke put od Vrnčana do vrha Kablara. Prioritet će biti saniranje i rekonstrukcija gradskih saobraćajnica, ulice Dragiša Mišović, Balkanske, Zlatiborske, Solunske i Makedonske ulice, kao i probijanje ulice 10 od Medicine Rada do Malog parka kod autobuske stanice. Nekdo oko 150 miliona je taj krak od Medicine Rada, odnosno od Plavog mosta do Mlekare, kako mi zovemo. Kažem, nadam se i ubeđen sam da ovih 50 miliona koji smo opredelili budžetom za eksproprijaciju, da ćemo uspjeti da ta dva problema koje imamo na toj trasi rešimo, na zadovoljstvo svih i građana i nas, i da uđemo u izgradnju te saobraćajnice. Puno će se rasteretiti grad, tom izgradnjom, ali nastavljamo dalje kada budemo završili plan Mladost. Želimo da aktiviramo i severnu obilaznicu, dakle to je Prijevorski put, ceo onaj deo koji treba da ide, da se spaja sa budućim koridorom 11. Komentarišući bezbednosnu situaciju u gradu, gradonačelnik Čačka je ocenio da su građani bezbedni i pored velikog broja evidentiranih maloletnih delikvenata. Kako je rekao, evidentan je nedostatak ljudi na pojedinim pozicijama u policiji, ali da se radi na rešavanju tog problema u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova.